Wow, hej, misliš da bih ja umeo tako? Ja? A? Misliš da ja lepo slikam? Vidi, naravno, lako je. Sve što treba jeste da poštuješ zakone proporcije, zakone perspektive, zakone anatomije, zakone dinamike, ali u isto vreme treba da oslobodiš svoju maštu. Wow! Osloboditi svoju maštu? Tako je, Pakva, jesi li tu? Spreman sam da nastavim rad na svom remek delu. Četkice su spremne za čas umetnosti. Jesi li siguran da si dobro spojio sve tačkice? Nisam te pitao za mišljenje, čak. Nikad nisi umeo da prihvatiš kritiku, zar ne, žabo? Wow, remek delo! Bez sumnje je remek delo! Sviđa ti se čak, sviđa ti se, zove se Vivijeva mašta. Ovo delo budi u meni osjećanja toliko duboka, tako čista, tako tajna, da hoću sve odmah da ih ispoljim! Grešiš, žabice, kad sam dirnut, ja uvek igram sa motornom testerom. Kako da ne budem dirnut ovim remek delom? Nije lepo što se rugaš njegovoj slici. Rugam se, čekaj punoglavče, taj utisak, srce, sirovost, istina, ti imaš zlatnu ruku. Jel? Gde je zlato? Žao mi je čak, ali prava umetnost leži na strogim zakonima, to je samo dečje žvrljanje. Kako je moguće da si tolika neznalica? Da, ti ne vidi... Neznalice! Ljubomoran si! Ljubomoran! Izgleda da nam je potrebna kratka lekcija o modernoj umetnosti. Ovo je običan jogurt. Izvinite, kremasti divni jogurt, ali stavljen na postolje i s potpisom je umetnost. Imati jedan ovakav može da vredi brdo para. Brdo para. Kakva gomila gluposti. Brdo para? Ludilo! Zalihe jogurta! Gde su te zalihe? Kvakva, zamisli sve stvari, gospodin Kuskin, koje bismo mogli da kupimo brdom para. Jogurt je samo primer. To može da bude bilo koja stvar. Ludilo! Ako je potpisana. Gluposti! I ovo? Jel ovo umetnost čak? Jel ovo? Vizionarski. Tako je vizionarski. Evo Picasso, potpiši ovde. Ovde i tu. Daću ti 5% od prodaje. 5%? Sjajno! Nazad u maštu! Mislim da je previše klasično. Ovo je mnogo bolje. Ja protestujem! Ovo nije umetnost! Izvini, pričam s kustosom Smehozemaljskog muzeja moderne umetnosti o izložbi mojih radova. Za otvaranje treba će nam sendviči i igračice. U koliko sati? Savršeno. Kvakva, pusti! Imam blokadu, bez ideja! Treba mi ideja! Ludo! Jo, čoveče! Ovo je božanstveno, bravo! Imaš veliki dar! Kakav talenat! Šta je to? To je performans kaka. Performans šta? Pa za lajke, performans znači živa umetnost. Delo postaje umetničko delo. Znam ja šta ti misliš, čak! Planiraš da mučiš Kvakva! Da, ali umetnicima treba da pate. Muzej će da se tuku za ovo. Oduševit će se! Sad ću da budem stvarno slavan! Čak! Ojoj! Sad si preterao!
moj drug! O, molim te, ne ostavljaj me! Skidaj ruke odmah! Sačuvan u tegli zaradit će bogatstvo u galerijama Njujorka! Bez brige, popravit ću ga! Treba mi selotejp! Hej, skidaj šape s mene! Ovo je sjajno! Ne pravim umetnost, ja jesam umetnost! O! Dobro, nadmetanje počinje milionom žireva. Ovaj kubizam je tako zastareo. Divno, Vivi! Ne zaboravi proporcije! Važi! Interesantna je tvoja interpretacija Čaka Kvakvap. Definitivno si uhvatio zbunjenost u njegovoj namučenoj duši. Ali jesi li morao da staviš golu ženu u prvi plan? Ovo će neviđeno da me proslavi!